Zdravo svima, dobrodošli na Srpski koren Canadian Life. Ovog puta sam samo ja u videu. Za sve koji me ne znate, ja sam Ana. Mi smo u porodici sa 4 dece, živimo u Kanadi posljednjih 7 godina. I ovaj video posvećujem mom sinu, da možda nekima razjasnim naše prethodne videe gde je Uroš naš privezak, u bukvalnom smislu, pošto smo uglavnom vezani, pa i nekima to nije bilo jasno. Imali smo dosta nekih pitanja zašto ne pričamo srpski sa njim, zašto govorimo na engleskom i tako dalje. Ali bih da se ja vratim na početak. On trenutno sad ima 8 godina, 8,5, a mi smo došli pre 7. Kada smo došli, on ima neki 19 meseci, 18-19 meseci. Ja sam već tada vidjela da nešto ne štima, ali kao, ja mislim možda svaka majka u početku nisam htjela da prihvatim da nešto nije u redu. I pogotovo kad dođete u stranu zemlju, ne znate kako sve ovde funkcioniše. Trudila sam se maksimalno, i ja i suprug, da prosto nekako izvučemo to iz njega, misleći da dečak je, lenj je, crnogorske krvi, njemu sve potaman. I onda je počelo dete da se polako gasi, da ne se ne odaziva na ime, da ne gleda u oči, da maše rukicama, da ide na prstićima. Kad sa 2 godine njegove smo otišli bili kod lekara, trebala je doktorka, već i ona videla da tu nešto malo ne štima. Ja sam se iskreno, da vam kažem, bila i uplašila za papire, misleći da mogu i da nas odbiju, ali to se umeđu vremenu promenilo. Ranije su odbijali decu i odrasle koji imaju invaliditet zato što bi bili na teret države. I mi smo tek pre 2 godine dobili dijagnozu za njega, ali zašto tako kasno? Zato što nas je uhvatio COVID i njega nije moglo da... Država je uvek, provincija je pravila tu zakonski. Njemu je pasoš isticao, pa onda dobije novu vizu, pa pasoš, pa... I u svakom slučaju zdravstvena knjižica mora da bude, ako mi je viza, veća od 6 meseci. Pošto je bilo malo dete, u Srbiji pasoš se izdaju za bebe, ja mislim da negde je to oko 3 godine, za stariju decu nešto kao srednju, to je na 5 godina. I onda nam je on uvek nekako tu pravio neki problem. On jedini nije imao knjižicu, dok mi svi jesmo. Tako da onog momenta kada nam je stigla PR kartica, Permanent Resident, kada nam je stigao, i ja sam odletela kod lekara, jer da bi bilo sve kako treba ovdje u školi, ne kažem da nije imao sve, ali prosto da bi škola to mogla da pravda, trebala im je dijagnoza na papiru. Pitanje koje je bilo zašto je on vezan na videima, je zato što dete nije svesno svog okruženja i ne može da mu se objasni. Ne može da mu se objasni da može da, ako pobegne, da ne možemo da ga nađemo ili da može da potrči i da ga udari auto. On razume samo osnovne stvari. Za sada, to je sa našim maksimalnim trudom i radom i škole i nas i sve, da on razume najosnovnije, da kažem, naredbe, donesi, baci, obuj se, sitne, kratke naredbe. Ali da mu ja objasnim neku priču, to nije moguće. Imali smo situaciju gde je on nama pobegao nekoliko puta, meni kao majci, koja u kući sam imala 4 dece, uključujući njega, on je najmlađe dete.
gde je gde smo svi bili u kući dok je suprug bio na poslu, Marko je bio na poslu. Klimu smo menjali. Klime su ovde uglavnom na prozorima i prozor se zablokira. Kad se blokira prozor, gore se stavi eventualno neki stiropor, karton, prostoj i taj moment je kod klime, skine se ona mrežica za komarce. Nama se klima pokvarila, mrežica je bila negde dole u podrumu i prozor je bio širom otvoren. Prozor je bio, kad se otvori, bio je širom otvoren. Ja sam bila, ovo je dnevna soba, to se desilo u dnevnoj sobi, ja sam bila u kuhinji, devojčice su bile u svojim sobama. I sad znate da li roditelj, kad čujete da dete se ne čuje, znači da se nešto dešava. On je taj koji uglavnom neke zvuke ispušta, pošto nije verbalan. Da li je to pevuši nešto, i ja u jednom trenutku apsolutno ne čujem ništa. Pošto je zid između kuhinje i dnevne sobe gde on gledao televizor, ja samo ne čujem prosto ništa, ne čujem dete. Meni trebalo samo 5 koraka da se okrenem, da uđem u dnevnu sobu da vidim da je prozor otvoren i da deteta nema. Ja sam pogledala kroz prozor, mi živimo na prvom spratu u zgradi, dole je trava, deteta nema, ja sam bosa, krećem da paničim, izlećem napolje bez ključeva, telefona, svega, počinjem da ga tražim, onda počinjem da vičem moje ćerke sa prozora da mi bace ključeve, telefon, izlazim na ulicu, ljudi su vjerojatno pomislili da sam luda, meni uopšte nije uopšte zanimalo. Nigde ga ne vidim. One mi bacaju telefon kroz prozor i najgora scena u mom životu, mislim, ja mogu tako da kažem, jedna od gorih, da ja zovem 911 i da mi automat kaže svi operateri su zauzeti, molim vas probajte kasnije. Probala sam 3 puta. Tri puta sam probala da nazovem, 4. put sam dobila 911. Počela sam da objašnjavam da dete nije verbalno, da ima autizam, da je pobegao, skočio kroz prozor, bio je u gaćicama samo i u outlet majici, bos skroz. Oni su meni samo kulturno rekli da se smirim i da idem kući i da sačekam. Gde sam ja rekla operateru da ja neću da čekam, da imaju moj broj telefona, da me ne zovu jer ja idem dete da tražim. Komšinicu sam zvala našeg sprata, pošto i ona isto ima malu decu. Najstarija ćerka je već sad imala babysitting license da može da čuva malu decu, da kao ona je uzela da čuva moju decu, moje ćerke i njenu decu dok je ona sa mnom sela u auto, dok smo išli da ga tražimo tu po kraju. Kako smo se mi motali tu u kolima po kraju tražeći ga, videla sam policijski auto i videla sam policajca ispred naše zgrade, izletela sam iz kola i rekli su mi da su ga našli. Ja nisam obraćala pažnju na telefon u tom trenutku, da su oni mene već zvali. To je bilo nekih 15-20 minuta, meni je to bila večnost. Mi smo peške išli do 2 ulice odatle, on je ušao u poznati, sad da kažemo, mislim, neko zna 7-Eleven, jer to je prodavnica koja radi 24 sata, puno slatkiša i svega i svačega. Tog jutra smo mi otišli da kupimo deci slaši ili slurpi, kako se kaže ovde, to je ono kao led sa ukusima. I valjda on to zapamtio i valjda je hteo još, ali nije znao da kaže. I on je skočio kroz prozor i otišao direktno tamo. Policajci su ga odmah uzeli, stavili su ga u kola, ja sam došla, oni su nas dovezli kući sa puno razumevanja. Jer sam ja rekla automatski da dete nije verbalno, da ima posebne potrebe. Oni su me pitali da li možda zna znakovni jezik, ja sam rekla da ne zna, jer je teško objasniti nekome ko vas ne razume bilo kakav je znakovni jezik. Tako da, to je bilo okej, da sam ja
Pitali su me, na primjer, neke prijateljice iz Srbije, odakle smo, pitali su me pa kao da nisi bio u problemu, kao zato što ti dete pobeglo ili tako nešto. U Kanadi bi bilo problem da sam ja neodgovorna majka, gde ja ne znam da mi dete pobeglo i da su oni našli dete i da pokušavaju da nađu ko je roditelj. To bi bilo strašno. Ja sam automatski zvala policiju iste sekunde da tražim pomoć. To se desilo nama. Desilo se još par puta, tipa da je on nama iz vrata, iz leđa, nekako šmugnuo dok smo zatvarali vrata. Imamo brave na vratima i sve, ali on je izašao, mi smo ga jako brzo stigli i našli, jer smo automatski skapirali da ga nema iste sekunde, pa smo ga i stigli. Sad, sledeća priča je isto bila jako teška za mene i za mog supruga i za njegove sestre. On je krenuo u 1. razred i pošto u školi ima personalnog asistenta, septembar je bio, 26. Tek je početak školske godine i ja sam tada čak i počela da radim u školi, to ću vam pričati u nekom drugom videu. Ja sam krenula ka školi na posao i meni je zvonio telefon i rekli su mi Uroš je pobegao iz škole. U tom trenutku, pošto sam ja već bila na ulici, je nailazila gospođa koja je radila na front desku, koja je radila odmah na ulasku u škole. Bila je već u kolima da me stigne. Sela sam kod nje u auto i mi smo počeli da ga tražimo. Otišli smo direktno u školu, ja mislim, gde je bio tu superintendent, to vam je glavni direktor za celu opštinu. On je već bio stigao, jedan policajac je već bio tu, da me pitaju šta ima obučeno, ja se iskreno ne sjećam šta ima obučeno tog dana. Ja sam im rekla da idu da traže u obližnjim dvorištima koji imaju bazene i da idu direktno na reku. Reka je blizu nekih 3 ulice, da kažemo 3 ćoška od škole. Zašto to kažem? Prvo, Uroš generalno voli vodu, a drugo, po statistikama koje sam gledala pre nego što sam snimila ovaj video sad, sam videla da 91% dece sa autizmom ovde, pričam za Ameriku i za Kanadu, koje pobegnu, 91% dece se udavi. Jer njih privlači ta voda, ta vibracija, to prosto nekako vole i uvek se završi nesrećno. Mi smo, hvala Bogu, imali sreću da ga nađu na vreme. Ja sam se zahvalila policiji, rečnoj policiji. Prošlo je već, evo znači 2 godine od tada, meni je i dalje teško. Ovde je policija zaista bila fantastična. Oni su izveli dron, oni su automatski javili svim prevozima, gradskim prevozima, bibliotekama, susednim školama, svima ovde, da kažemo, u kraju, u ne znam, krugu koliko, da je on trenutno pobegao, nestao i da se traži. Mi smo ga našli, to jest rečna policija ga je našla, posle sat vremena i 45 minuta. Za mene su tih sat i 45 minuta bili kao večnost. Naravno, tu je, ja sam Marka zvala da krene sa posla. Moje 2 ćerke su bile u toj istoj školi. Rekle su mi šta se desilo, nisu znale čak da je u pitanju njihov brat. Deca su bila zatvorena, svi
Učitelji su krenuli da traže dete. Deca su bila zbunjena, jer je bukvalno škola bila zatvorena, ne radi na neki način. Deca su bila ili u sportskoj sali, ili su neka deca bila napolju, onda su ih naizmenično čuvali za tih manje od 2 sata. Ja sam sa tom ženom iz ofisa išla svuda. Mi smo svuda išli, po svaku ulicu, vikale, tražile. Molila sam je, molim te da me odvedeš na reku. Odvedi me na reku, pošto iza škole, ja ću probati da vam napravim otprilike sliku da vidite sve ovo što ja pričam. Da izađem na reku, da prosto da mogu da vidim da li mogu da ga čujem. Pošto tu iza škole, tu su privatni posedi, velike, čak i milionske kuće, jer milionske kuće uglavnom uvek su negde pored reka ili jezera. Ne može da idete kroz tuđ posed. Mi smo otišli kod nekog tog parka, ja sam se spustila skroz do reke i stala, šućurila se i pokušala da vidim da li mogu da ga čujem. Pošto on uglavnom ima, kad je srećan ili kad je tužan ili šta god da se dešava, on ispušta neke zvuke. Nisam ga čula, nismo krenuli, ona je morala, ajde da krenemo negde drugde da ga tražimo. Mi smo seli u kola, nas je policija zvala, rekla je, našli su ga, rečna policija ga je izvukla. On je bio skroz u blatu, u plićaku. Sad, tako su mi rekli, bio je sav blatnjav, njemu je glavica bila suva, ali Red River, kasnije, kad sam ja čitala, ne izlazi niko živ iz Red Rivera. Imali smo svi veliku sreću da su ga našli. Doveli su ga odmah, pitali su me gde hoćete da dovedemo dete. Ja sam rekla dovedite ga odmah u školu. Znala sam da Marko krenuo isto ka školi. Ja kad sam videla njega tako blatnjavog, da, zašto sam rekla u školu, jer tamo već sam znala da imao je presloku kompletnu i sve. I ja sam došla, on je bio u policijskim kolima, bio je uplašen. Ja sam ga direktno odvela u kupatilo da ga obrišem i sredim. Marko to nije video. Mislim da bi mu bilo još teže da to video. Ja sam njega obrisala maramicama, presvukli smo se, on je bio je sa dete koje nije verbalno i da ne zna. Osetila sam strah u njemu da je bio uplašen, da se uplašio. Sad, ja sam pokušavala da idem da vidim gde su njega našli, ali sam rekla ne. Tako da to je bilo to i važno da on meni živi zdravi, da ga je Bog njega vratio. Tako da, taj moment, zašto, eto, ko je gledao naše videe prethodne i ko će gledati naše videe u buduće, on je, eto, naš privezak i tako će uvek da bude. Pričamo sa njim na engleskom, zato što ide u školu gde priča i samo se priča engleski. On razume srpski. To sam ja videla sa Markom. Marko, vidi, probaj da razgovaraš ti sa njim na srpskom, ja ću s njim na engleskom. Kad smo došli, ja sam bila striktna, da on, ne znajući prosto ni da ćemo ostati ovde, ni šta će da se dešava u budućnosti. I onda kad je COVID udario, on je tad imao nekih 3,5 godine, tad smo skinuli te pelenice, to je bilo fantastično, to je bio veliki uspeh za mene i za njega. Tada sam odlučila i odlučili smo
da krenemo da pričamo sa njim striktno na engleskom kako bi ih razumeo, jer će ići u školu. 6 sati je škola, on će imati nekog u školi i prosto da, pošto je razumeo i srpski pre, ja sam naravno to i testirala, ne znam, siđi sa kreveta, dođi, tako da sam videla na engleskom da on to mene polako razume i onda sam prosto napravila tranziciju sa srpskog na engleski i nisam se pokajala. Tako da mi smo ovde i ovde ćemo da budemo i ja mogu samo da kažem da mislim da je Bog nas naveo da dođemo ovde za sada, jer ovako nešto što škola pruža, što sistem pruža za dete sa posebnim potrebama i autizmom, to je Kanada. I nadam se da će tako i da ostane. Čak se priča da će neke stvari da se poboljšaju za stariju decu i za odrasle sa invaliditetom. Ovde je naravno autizam spada u invaliditet, mentalni disability. Tako da disability ovde spada apsolutno da li mobilni, da li prosto se u invalidskim kolicima ili ste da li je gluvo-nemo ili je kolicima ili je mentalni disability, invaliditet, to je disability. Tako da ovde je to to. Ne znam da li da vam napravim video gde će da bude poseban video koji će da možda kaže malo više o tome kakav je ovde sistem. Ako ste zainteresovani, molim vas, napišite mi bar srce u komentaru i na osnovu vaših komentara ću vam napraviti video koje posebno priča o tome, jer znam da nemam puno ljudi, ali ja sam sigurna da svako poznaje bar nekoga. Ja sam zahvalna ovom sistemu ovde, ne znajući da kad smo dolazili, kad je on imao 1,5 dana, da će to da bude tako kako jeste sada. Mogu samo da vam kažem, eto, na primjer, da sada on već posljednje 2 godine nosi GPS koji je konstantno zakačen za njega. Kad on spava, taj GPS se puni. Privezan je za moj telefon. Naravno, mi imamo te dodatne gadžete, da kažemo, znači to je taj, ja ga zovem feder, povodac, da li je za ruku, da li je za kao prsluk. Sasvim slučajno smo tako nešto pronašli preko Amazona. Ranije to smo radili sa onim AirTagom koji iPhone ima, da može da ušimo u patikicu, pa da stavimo u patiku, ali ovaj GPS, na primjer, je dobar. I imamo, to isto je jedna posebna priča, imamo servis psa. Ima jedan mali short o tome kako mi imamo servis psa i zašto. Znači, doktor prepisuje kad imate dijagnozu da možete da imate ovo. On se konkretno zove servis pas, ali je assistant autism dog. I on treba da pomogne detetu oko anxiety-a, oko kad su nervozni. To je nešto više kao terapeutski pas, ali ima svoju neku svrhu komanda koji može da nam pomogne. Znači, više nećemo, kada dođe do tog momenta da ga istreniramo, nećemo ga više držati mi za ruku za taj povodac, nego će onda bude vezan za psa oko struka kaiš, direktno povezan za psa i onda kad idemo svi zajedno, pas može da ide apsolutno svuda, da ide sa Urošem kod zubara, kod lekara, u školu, u autobus, u prodavnicu, apsolutno svuda, kad je sa nama i onda kada je on sa nama, a meni se, na primjer, otegne iz ruke i hoće da pobegne, mi dajemo komodu psu da setne na patos i da se ne pomere, da mu prosto ne da. Čula sam dosta tih priča od nekih ženica koje imaju servis psa ovde i ovde postoji jedna velika organizacija u Torontu
Guide Dog se zovu, oni su u Torontu i oni rade na dobrotvorne svrhe, znači uplaćujete pa oni pronalaze ljude, odnosno to su liste čekanja. Mi smo se prijavili već 2 puta, ali nas nisu izvukli i nisam prosto htjela da čekam. I onda smo to krenuli nekako sami. Druge organizacije koje to daju, pas košta za autizam, košta između 25 i 35 hiljada dolara sa treningom apsolutno svim, pas star 2 godine i toliko košta i preko te organizacije u Torontu, ali vam oni doniraju psa, odnosno to je fundraising, ljudi uplaćuju njima pare i oni ta sredstva koriste za trening i oni vam daju psa besplatno. Ali pošto ne možemo da čekamo, on već sve više i više raste, Uroš više ne može da ide u kolica za kupovinu, već je veliki. I onda smo se odlučili na ovaj korak. Privatan trener bi da ga samo odgaja 2 godine, isto toliko košta, možda nešto oko 20.000, ali smo našli trenera koji je certifikovan, koji daje licencu za psa i on kaže, ja treniram vas da trenirate psa. Samo ono što je vama potrebno. I to košta mnogo manje, s tim što smo mi morali, znači mi idemo sve sami. Mi sami vodimo njega kod veterinara, morali smo da uradimo, kako se sad to kaže, sterilizaciju psa, da se kastrira, valjda, neću pogrešim. Pa onda sve te vakcinacije mora da budu uredne, on mora svake godinu dana da ide kod veterinara na physical, da se vidi da je to sve u redu. I to je sve, da kažemo, iz našeg džepa. Mi imamo na GoFundMe smo napravili stranicu da se pomogne da mi njega kupimo. On je sam kao pas košta $2.600 plus taksa. Pa onda sve onda posle su bili operacija, pa je bila treninzi i tako dalje i to je sve već otišlo i to je, mi polako sad onako kažemo već malo, to su baš veliki troškovi, tako da ovako sad polako trenera plaćamo i sve i to je već ono kažemo podnošljivo i nadamo se da će da nam pomogne. Majke te s kojima sam razgovarala, to nisam završila, da dete posle nekog vremena, kada zna da pas ide sa njim i to je njegov najbolji drug, kada krene da pobegne, pa pas ga zaustavi, mi mu dajemo komandu, naravno. Posle nekog izvesnog vremena više dete i prestane da pomisli da će da pobegne, jer zna da će da ga pas zaustavi i onda dete postaje i mirniji i raste i tako dalje. Neke mame su mi rekli da će on u nekom periodu kad mu krene pubertet, da će da bude malo više stidljiviji, da će da bude više vezan za nas. Za sad to nešto preterano ne vidimo. On je naš najlepši, najbolji, razume, naučili su ga da napiše i kako se zove i da zna sve brojeve, da, čak smo probali da vidimo da sabira super, voli da igra te neke igrice, da gleda telefon i crtaće, voli da se igra, voli da bude napolju, razume, zna da se obuče, zna da jede. On je dete koje je sa 9 meseci prohodalo. To neću zaboraviti, 7. januar, Božić, Marko je već bio u Kanadi, on je prohodao sa 9 meseci, on je jeo sam sa 10 meseci. Bio je super napredno dete i prosto, eto, možda tih, kažem, nekih mesec, 2 dana pre nego što smo krenuli za Kanadu, su počelo da se neke promene da se dešavaju kod njega i eto, to bi bilo to. Ja sam pokušala što kraće da ne pričam previše o svemu, ali nadam se da sad možda malo jasnije razumete i da neće biti nešto previše komentara negativnih, nadam se. Ali eto, kada nas u nekim sledećim videama budete videli da
da je on sa nama i da mu se obraćamo na engleskom ili da smo vezani sa tim povodcom ili sa psom. Eto, imate odgovor. Sve najbolje.